Čuvar baca vodu na devojku. U tom trenutku dolaze šefica i njeno osoblje. Čuvar kaže, reci mi šta ti svaki dan radiš ovdje? Zar ne znaš da je ovo kompanija? Odlazi odavde. Devojka odgovara, slušaj čuvaru, došla sam ovdje da se vidim sa svojim dečkom. Zatim šefica prilazi i kaže, hej, šta radiš sa tom devojkom? Čuvar kaže, šefice, ona već nekoliko dana dolazi i spava pored kapije kompanije. Mnogo puta sam joj rekao da ode, ali ona nije poslušala. Zato sam se danas naljutio i bacio vodu na nju. Devojka kaže, šefice, molim vas, verujte mi. Došla sam da se vidim sa svojim dečkom. Zove se Marko. Osoblje kaže, ali Marko je šefićin dečko. Devojka kaže, ne, šefice, Marko je moj dečko. Mnogo ga volim, da li on radi u vašoj kompaniji? Šefica pita, da li govoriš istinu? Osoblje kaže, ne, devojko, pogrešno si shvatila. Šefica voli Marka i treba da se uda za njega. Devojka se šokira kada to čuje i kaže, ne, šefice, to ne može biti. Ja zaista volim Marka. On se krije od mene i udaljava se od mene. Pogledajte, imam čak i njegovu sliku. Molim vas, pogledajte je samo jednom i uverit ćete se. Član osoblja pogleda sliku i kaže, da, šefice, to je zaista Marko. Čuvar također kaže, oh da, veoma je zgodan. Izgleda baš kao neka zvezda. Šefica kaže, devojko, zar ne lažeš? Ispričaj mi sve jasno. Devojka kaže, šefice, kunem se svojom majkom. Ovaj čovjek me je prevario i pobegao. Molim vas, verujte mi. Neizmjerno volim Marka. Ne želim da ga izgubim. Želim ga u svom životu, ali ovaj okrutni čovjek me je ostavio i nestao. Šefica kaže, u redu, ako je sve ovo zaista istina, ne moraš da brineš. Ja ću ti pomoći. Zatim šefica poziva Marka telefonom. Marko se javlja i kaže, da, bebi, danas si me se setila rano ujutru. Šefica pita, gdje si sada? Marko odgovara, dolazim u kancelariju, ali želim i da razgovaram sa tobom. Šefica kaže, moram da razgovaram s tobom o nečemu važnom. Molim te, dođi brzo. Marko kaže, u redu, bebi, dolazim brzo. Zatim šefica kaže devojci, dođi u moju kancelariju, pomoći ću ti. Također moramo da utvrdimo šta je istina, a šta laž. Ali ako se ispostavi da lažeš, neće ti biti dobro. Posle nekog vremena šefica odvodi devojku u kancelariju, smješta je na stolicu i kaže, sada mi lepo ispričaj šta se zapravo dogodilo. Devojka kaže, šefice, ja i Marko smo zajedno išli od srednje škole pa sve do fakulteta. Marko je poticao iz veoma siromašne porodice, dok sam ja poticala iz dobre porodice. Čak sam žrtvovala svoje obrazovanje zbog Markovog školovanja. Napustila sam svoje školovanje i trošila novac na njegovo obrazovanje. Nakon što je završio školovanje, počeo je da me ignoriše i na kraju me je zauvek napustio. Kada sam prolazila kroz težak period, tražila sam od Marka da mi pozajmi 20.000 rupija. Čak sam mu rekla da ću mu vratiti i sa kamatom, ali mi ipak nije pomogao. Kasnije, kada sam saznala da je povezan sa vašom kompanijom, krenula sam da ga tražim i zato sam došla blizu vaše kompanije. Posle nekog vremena Marko stiže u kompaniju. Devojka ga odmah prepoznaje. Marko gurne devojku. Šefica kaže, zašto si je gurnuo? Zar je ne prepoznaješ? Marko laže, a devojka počinje emotivno da plače. Šefica kaže, sada smo potpuno shvatili tvoju istinu. Prevario si i ovu devojku i mene. Da li si zaista mislio da ćeš laganjem uspeti da se oženiš sa mnom? Kako si uopšte mogao tako da pomisliš? O braku više nema ni govora. Za greške koje si napravio sigurno ćeš biti kažnjen. Lagao si i uništio život ovoj devojci, a također i moj život. A sada i dalje odbijaš da je prepoznaš. Zar te nije ni malo sramota? Hajde, vodim te u policijsku stanicu. Pa, prijatelji, da li ljubav postoji samo dok ima novca? Napišite svoje mišljenje u komentarima. Ako vam se video dopao, lajkujte ga i pretplatite se na naš kanal. Hvala!